Dobrodošli u čarobnu kuhinju. Danas ću pripremiti domaći hleb, pravi domaći hleb. Za to će mi biti potrebno jedna kašičica šećera, 7 grama kvasca i 175 ml vode. Malo ovako samo promešam da sjedinim kvasac i vodu i ostavim malo da kvasac nadođe. Poklopit ću. Kvasac je nadošao. Sada dodajem jednu malu kašičicu soli i 275 grama brašna. Možete i 500, možete i 400. Uvek spremim još malo za posipanje ako treba da dodam. I sada mesim. Kad ovako sjedinim, dodam jednu kašiku ulja i mesim. Treba jedno 10 minuta mesiti. Ne mislim baš bukvalno 10 minuta, ali dok se lepo testo ne ujednači. Testo sam dobro izmesila. Kad izmešivam obavezno jabar, stavim ovako prste u hladnu vodu i mlaku vodu iz česme. I onda mi se uopšte ne lepi i sad ovako u ovoj turi uopšte nisam dodavala brašna. Možda malo ću posle kad budem razvijala. Tako da vidite kako lepo testo. Sad ću malo ovako ovde da pospem. Tek. I da ostavim da nadođe. Testo je odstojalo, nadošlo. Sada pravim hleb. Malo stavim ruke u brašno i ovo ovako razvučem. Ovaj hleb može da pravite sa raznim začinima. Može sa belim lukom, sa ruzmarinom, samo se premaža. Ovaj će biti čist bez ikakvih začina. I sada ovako kada dobro razvučete, uroljate. Ako hoćete veći hleb, povećate gramažu ili recimo ova mera se podeli na 2 dela. Ja ovaj hleb obavezno isečem. Pa sad ova strana između ova dva. Posle ne moram da sečem, samo se lomi. Prekrijem i ostavim da nadođe. Jedno 30-35 minuta da odstoji. Brzo, lako i jednostavno se napravi. Evo, hleb je spreman za pečenje. Malo ću ovako posuti sa soli.
i brašno. To i ne mora, ali eto. I sada ide na pečenje na 170 stepeni dok lepo ne porumeni. Hleb je pečen. Na 170 stepeni, jedno 25-30 minuta sam ga pekla. Evo. Divno miriše. Sad ću ga malo prekriti da se prohladi i da kaže gde je bio. Sada ćemo da probamo hleb i da načnemo. Sigurno je rekao gde je bio. To moja baba rekla. Ovako ga prekrsti. Nećemo ga nožem seći, ja ću ga ovako lomiti gde sam ovde zasekla. Pogledajte kakav je. Sada kad je ovako divan, mek, stavimo domaće masti, papričice, namažemo, malo soli, aleve papričice, pa se poslužimo. Ovo je jako dobro i zdravo. Probajte, nećete se pokajati. Ovo je moj domaći hleb sa domaćom masti i papričicom. Nadam se da vam se video sviđa. Ako ste zadovoljni, ostavite mi like ili komentar. Hvala vam što me gledate. Dok ovo pričam, ja i dalje jedem hleb. A divno miriše.